Pozdrav svima ljudi, evo nas, još jednom gameplay. Minecraft preživljavanje. Igramo Minecraft preživljavanje. Šteta, šteta, velika šteta, šteta, velika baš šteta. Inače sam sad bio na termama, reklama, idite tamo, na liđu tamo, iskupajte se, znači ekstra vrh. Imate džakuzi, imate tobogane, imate kako su onaj kurac zove. Ne mogu se sjetim. Ne mogu nikako. Onaj bazen. Ma svašta nešto, ne mogu se da sjetim. Stvarno ima svašta, ima tobogan, ima svašta. To pričam ko neki idiot. Možda, ali možda ću snimat Dream League Soccer. Imam Suareza i Neymara. Sad mi fali Messi za MSN napad. Sakupljat ću sa Neuera, pošto mi treba bolji golman, pa tako da ne znam sada hoću snimat, neću snimat. I tako da ne zna se. Možda radim, možda ću ja, ali možda. Ice Bucket Challenge. Pušću onako za zime, nisam lud. Nisam lud. Nemoj ti venaš mi je. Ajde. I danas su neka dva crnica sreli tamo na termama. Mi se smijali. Kaže, hajde počala šaka. I smo inače s radioncom, s drugom Ejubom i to. I sad s tim drugom Ejubom ću snimat Minecraft preživljavanje. Sad i sad idemo, moramo sad pripremni, moramo instalirati Minecraft crafting ovo nešto, nekog i eto. Evo, ništa nismo radili sad za sad, a idemo sad cijepat drva. Brm. Nema drva. Čekaj, idemo. Ko će prije. Jej! Gosti mi došli. Šteta. Jej. Koja mio. Izbacuje, eto, najgluplja idica na svijetu i eto, što bi ja hejtu idicu. Čije. U epizodi ćemo samo da sakupljamo drva i idemo, neću naravno pričati.
priđe policija ove zemlje, nikad neće stići na vrijeme. Uzet ću pravdu u svoje ruke. Uzet ću pravdu u svoje ruke. Ne mogu to reći. Još šta ću sad? Još šta ću sad? Jej. Pišanja. Ovo mjesto mi se sviđa. Ništa ljudi, to bi bilo to što tiče ove epizode. Ne želim ovaj gameplay ostavite. Subscribe! Ovako i ovo mijenjamo, ajra. No se, pa.